I kako bolje da privedemo kraju naš jutarnji program nego muzikom. Danas je i Svetski dan muzike, on se obeležava svake godine 21. juna, okupljanje muzičara i realizovanjem koncerata. A od 1982. godine čitav svet je počeo da slavi tu veličanstvenu umetnost koncertima profesionalaca i amatera na ulicama, trgovima, parkovima. Naša dežurna ekipa upravo je na lokaciji na kojoj muzičari stiču prve veštine i razvijaju taj talenat u muzičkoj školi u Novom Sadu, a naša Dunja Kovačević je upravo i posetila, pa da čujemo, Dunja, koga nam to predstavljaš i evo kako će svi oni koji žive muziku proslaviti današnji dan. Tako je, Svetski dan muzike odlučili smo upravo da obeležimo gde drugo nego u muzičkoj školi Isidor Bajić. Odlučili smo da danas sa mladim, vrednim i talentovanim budućim, nadamo se, svetskim muzičarima porazgovaramo o tome kako su oni zapravo došli na ideju da sviraju, kako su došli na ideju da zapravo deo svog života posvete muzici. Sa nama je ovoga jutra ko? Linka Škrbić. Linka, možeš nam ti predstaviti svoj instrument i reći nam kako si ti zapravo došla na ideju da se posvetiš muzici? Pa, ja sviram klavir, prva sam godina srednje škole. Od trenutka kad sam bila mala, kada sam čula zvuk klavira, zaljubila sam se u njega i odmah sam mamu nagovorila da upišem školu, privatno prvo, zatim muzičku školu. Dakle, odmah si se odlučila za klavir. Nije bilo nekih nedoumica? Nije bilo nedoumica. Imaš još neke instrumente koji su tebi interesantni i koji ti onako lepo idu? Pa ja u principu volim sve instrumente od ovako dragih. Imam čelo i violinu koje su mi među omiljenima. I si do sada nastupala na nekim koncertima koji su tebi posebno značajni? Pa, po meni je svaki koncert značajan i najmanji, tako da, da. I koji su tvoji planovi za budućnost? Šta planiraš u narednom periodu? Pa, planiram da sviram što više, da nastupam, da pokažem ljudima što više mogu svog instrumenta, da me što više ljudi sluša i da nastupam na većim scenama. Pa mi smo sigurni da će biti tako. Sa nama je ovoga jutra i... Lana Radović. Lana, sa tobom ćemo malo porazgovarati o tvom instrumentu i možeš nam predstaviti. Sviram violinu od svoje 8. godine, što je već 9 godina. I idem u muzičku školu Isidor Bajić. Kako si ti odlučila, kako si se zapravo odlučila baš za violinu? Pa zapravo nije ni bilo u planu da idem u muzičku školu, već jednom imala sam priliku da vidim instrument, da ga probam i učinio mi se vrlo zanimljivim i kasnije vežbanjem i radom se razvila i ljubav prema ovom instrumentu. Da li te je od malena privlačila muzika? Jeste, da. I koji su tvoji planovi? Kako ti vidiš sebe u nekom narednom periodu? Pa vidim sebe kao solistu prvenstveno, to mi je cilj, ali naravno i kao član kamernog sastava i član orkestra. Mi se nadamo da će biti tako, zapravo smo sigurni. A sa nama je ovoga jutra, dobro jutro i tebi želim. Katarina Teofanov. Katarina, možemo i sa tobom u principu da zapravo danas želimo da iskoristimo ovaj Svetski dan muzike, da pričamo o tome kako su muzičari došli na ideju, zašto su baš odabrali određene instrumente, pa možeš nam i ti reći. Pa ja sam ovde u muzičku školu Isidor Bajić krenula kad sam imala samo 5 godina, upisali su me u muzičko zabavište gde ono, deca pevaju pesmice, tapšu rukama i ostalo. I oni su nas vodili po učionicama da razgledamo razne instrumente i meni se flauta najviše dopala zato što zvuči kao ptica. To me je jako privuklo i onda sam upisala muzičku školu baš da učim da sviram sa 7 godina i od onda sam samo nastavila. A da li misliš da je presudan talenat ili je to zapravo mnogo rada i truda? Mnogo rada i truda, definitivno. Mislim, talenat zaista olakšava i puno pomaže, ali rad je u stvari ono što napravi razliku. I kako su izgledali ti tvoji prvi koraci? Šta ti je bilo nekako najteže u samom početku? Pa, rekla bih taj kontinuitet, da svaki dan, bez obzira svira mi se ili mi se ne svira, uzmem i bar pola sata vežbam. Pošto sve ostalo mi je manje više dolazilo lako, nekako prirodno sam i naučila da sviram, nego taj deo da treba svaki dan da se radi, to je, mislim, najteže. I dalje planiraš da nastaviš da se baviš muzikom? Da. Hvala ti puno. A sa nama je ovoga jutra, dobro jutro i tebi želim. Dobro jutro, Tadej Tucović.
Tu imamo gitaru. Možeš nam reći od kada ti sviraš gitaru i kada si zapravo odlučio da posvetiš deo svog života upravo muzici? Pa od trećeg razreda osnovne škole. Sećam se samo da sam odavno volao instrument gitaru, baš kad sam bio mali. Verovatno zato što je bio jedini instrument koji sam tada znao. A i u školi su uvek svi popularni koji sviraju gitaru, je li tako? Pa nije baš tako. I u tvom slučaju. Nije baš tako. Možda je bilo nekad, ali u suštini, kad se baviš muzikom u osnovnoj školi, deca te baš i ne gledaju kao ono, vršnjaka. A zašto misliš da je to sada tako? Zato što se, mislim, vršnjaci u mojoj školi su u suštini bavili sportom u slobodno vreme, kao van nastavna aktivnost, dok su mali broj njih se bavilo muzikom i pohađali su muzičku školu i oni su uvek bili malo onako izdvojeni i drugačiji, što ja ne kažem da je loše. Ti to smetalo? Pa meni nikad nije smetalo, ali postoji deci koji je to pravilo problem i neka deca zbog toga nisu ni nastavljala da se bave time, nego su žudila ka tom prihvaćanju društvu i da budu prihvaćeni. Što je, nažalost, loš primjer. Uvek treba da budemo istrajeni u nečemu što volimo, ti gitaru voliš i nadamo se da će tako i biti. Kaži nam, postavit ću ti zapravo isto pitanje. Da li misliš da je potrebno dosta truda i rada ili je u neku ruku presudan taj talenat? Da li je bar talenat polazna tačka? Ili nema pravila prosto? Pa polazna tačka jeste sigurno da se ta ljubav razvije prema instrumentu, ali mislim da je talenat nije toliko bitan koliko je bitan radi trud i koliko si ti istrajan u stvari u tome što radiš, pošto tu na kraju ta ljubav najviše presuđuje. Koji žanr muzike preferiraš? Tango. Španska muzika. Stvarno? Da. Jel ti to lepo ide? Pa ide mi, zabavno mi je to da sviram. Najzanimljivije je. I gde ti sebe vidiš u nekom narednom periodu? Ne znam, vidjet ćemo. Neki planovi? Pa sa muzikom se nikad ne zna. Vidjet ćemo. Mi smo sigurni da ćete odvesti na jedan dobar put. A sa nama je ovoga jutra i... Pavle Zdravković. Pale, da li ti možeš da nam predstaviš svoj instrument? Pa, sviram harmoniku. Dobro. Je li teško svirati harmoniku? Pa, svaki instrument je težak u suštini, da se nauči. Što ti je bilo nekako najteže na samom početku da savladaš? Pa, ne znam to da kažem. Mislim, vjerovatno sadržaj leve ruke. I kako si to uspeo? Pa, učio sam, malo sam pamtio. I pamtio sam otprilike šta treba da radim prstima da bi znao šta je gde. I zašto si se baš opredelio za harmoniku? Pa, još kad sam bio baš mali, moj tata je svirao harmoniku i bilo mi jako interesantno da ga gledam dok to radi. I samo sam poželeo tako da krenem u muzičku školu i da sviram. I koji žanr muzike ti preferiraš? Šta ti je nekako onako najinteresantnije i u čemu najviše uživaš? Pa, najviše volim u suštini klasičnu muziku. Mi ćemo imati priliku i da čujemo, eto kao što smo i rekli, Svetski dan muzike iskoristili smo upravo da se informišemo kako su ovi mladi ljudi došli na ideju da deo svog života posvete muzici. Čuli ste kako predstavili su svoje instrumente, a za kraj čućemo ovog mladog gospodina. Izvolite. Puno. Želimo vam prijatan ostatak dana.
Divno, Dunja, i hvala puno i tebi i tvojim sagovornicima. I baš kao što smo i najavili, samo ovo uključenje, kako drugačije završiti jutarnji program sa ovako lepim i talentovanim mladim ljudima koji su izabrali da im muzika bude životni poziv. Svaka čast i želimo da uveseljavaju mnogo dana i sebi dragim ljudima. I eto, šta lepše nego danas na Dan muzike i prvi dan leta.